Osvajanje u šestog mesta u prošloj sezoni, Pirotski radnički izjednačio najbolje rezultate u prvoj ligi Srbije sezona 2006-2007 i 2016-2017. Imajući u vidu formu posle pauze zbog epidemije koronavirusa, Šteta je što nema play-offa. Možda bi Beli napravili korak dalje. U svakom slučaju, ostvaren je odličan rezultat i šef stručnog štaba Dejan Čelar ističe da je to realnost pirotskog radničkog u ovom trenutku nesretno smo s ticajem neke više sile izgubili 5-6 sigurno bodova u jesenjem delu, sa tim bodovima bi bili već praktično u Superligi, ali ajde da nazovemo stvari pravim imenom klubu u ovom momentu, nije spreman za Superligu, fali nam infrastrukture, organizacije, ja moram sve ljude u Pirotu da podsjetim da nama sada u leđa gledaju veliki sportski gradovi ili klubovi, kako god hoćete, i Radnički iz Kragujevca, i Novi Pazar, i Zemun, i e, Smederevo, i, i, i Trajali iz Kruševca, koji su imali drastično veće budžete od nas. Čelar je oduševljen uslovima u futbolskom klubu Radnički i Pirotu. Za dobar rezultat zahvalio je igračima, prethodniku Marku Vidojeviću i svim svojim saradnicima, posebno Milanu Ćiriću koji je bio njegova desna ruka. Svestan je i koliko gradska uprava čini za pirotski sport i radnički. Da se zahvalim i naj, najvažnije u, u celoj ovoj priči oko radničkoga to je gradska skupština i gradonačelnik, jer s tim obezbeđenim budžetom koliki god da je, smo mi se organizovali i imali priliku da se takmičimo u prvoj ligi svi, svi skupa u klubu, nikada nam ništa nije kasnilo, mislim da smo se jako domaćinski ponašali, dosta smo štedeli, dosta, dosta, dosta smo pazili kod dovođenja igrača da, da ne, ne izlazimo iz okvira koje nam je budžet dozvoljavao i evo kad povlačimo crtu na kraju, Verujem da smo dobro planirali, da smo, da smo kvalitetno radili i da je ova sezona sigurno na ponos svim navijačima radničkog. Posle odličnih rezultata i šef stručnog štaba Čelar i neki od najboljih igrača radničkog dobili su ponude da promene sredinu. Čelar je još pre mesec dana razgovarao sa predsednikom kluba Nikolićem i dobio ponudu da ostane u Pirotu i završi započeti posao ne bi li se radnički konačno plasirao u Superligu hoće li ostati u Pirotu zavisi od više faktora. Kraj sezone izbori posle toga skupština kluba gde će se znati više da li, da li ovo rukovodstvo ostaje, ostaje u klubu. Ja sam zamolio da nakon tih saznanja sednemo i obećao sam da ću prvo i osnovno sesti sa sa svojim klubom, sa, sa radničkim iz Pirota, svaka sezona je priča za sebe, sada nam se i sistem takmičenja promenio, osam klubova ispada, moramo da imamo što reprezentativniju ekipu, tu je to većito pitanje novca i budžeta, i ono što je sigurno nakon, nakon te odluke i, i saznanja ko će nastaviti u radničkom, ja ću tog dana ili sledećeg sesti sa nadam se i verujem Zoranom i popričati o svemu i moja je želja da ostanem, imam osjećaj da nisam završio do kraja posao. Redovna sednica Skupštine futbolskog kluba Radnički zakazana je za sutra od 18 sati u medijacentru zatvorenog bazena. Posle te skupštine znaćemo više detalja o narednoj sezoni.